Alo, Silo, Jesse, dođi vam. Evo vama ne nema. Jebote dan u pičku. Bježi, postaje bohoj. Nema blokova. Was will die Karriere? Heute drauf, morgen sind wir Millionäre. 500 Pferde, ich guck in die Sterne. Schicke einen Gruß an meine Jungs. Pozdrav youtuberi, ja sam razobrošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas sam odlučio da započnem Minecraft preživljavanje na 1.11.2 verziji, čisto ne želim više da mi content toliko bude PvP, ne želim da se zdojim. Ali, uglavnom, ako vam se svidio ovaj serijal, jednostavno ostavite like. Ali za sad ćemo prvo uzeti wood, mislim da bi nam to bilo najbolje. Inače, baš i nisam neki builder, tako da, builder, da gradim kuće, tako da ne znam, nemam nikakvih ideja, tako da pišite mi u komentare šta mogu graditi. I ovaj biom mi se uopće ne sviđa, tako da ćemo otići malo dalje. Ok, našli smo village, što je stvarno super. Otići ću vidjeti, možda ima book house ili blacksmith, što će stvarno biti super. Ok, ima book house, to definitivno, tako da ćemo uzeti ovaj book house, lootat ćemo ga. Tako da, idemo uzeti bookove, što da ne napravimo pro 4 armor i to je to. Ok, za food će nam isto trebati, uzet ćemo ovaj vid, tako da... Sam ti rekao da postoji hero. Pa glupa Neda nije to taj koji ti je vrag. Si glup toliko, konjino jedna. What the fuck? Nabij tu na glavu, šuti, poklop se. Ajmo bježi, ajmo vam, ajmo u Jesi šumu. glup. Ja sam ti Ja rekao sam ti fina rekao, pa postoji. vidio me lik. Koji kurac se kupče? O! Što je ovo? What? I ovo hero, bježi. Alo, retardat, vidi. Šta ćete vi, mam? Alo, ba, ovo je moje preživljavanje, izlaz! Alo! Idiote, izlaz! Ja sam na kolac. Čekaj, jesi ti možda vidio Herobrina? Ma kakav Herobrine koji ima me kurac? Pa kret, Debio ti govorimo, bog te ne šalimo. ozbiljni smo, prijetim. Šta je, mama? Alo, ba. Ljudino, ovo je Minecraft, kakav ba Herobrine, jesi ti drogiraš? Ubacili ga ponovo. Šta pričaš? Vi šta mi ostaje? Ozbiljno, evo vidiš da imamo Diamond Sword otkrilo na početku. Dobili smo... Ne, prvo pitanje je šta ćete vi na mom preživljavam. Drugo pitanje je koji kurac vi pričate, nek? Pa Herobrine nas dotjerao do ovdje. Da, bukvalno Preživjeli Herobrine smo bio. ovdje selo. Šta vi radite vam? Koji je vama? Kažem ti, evo, Alen i ja ti non stop govorimo, Da, Herobrine nas dotjerao do ovdje, čovječe, skontaj, prespavali smo ovdje u ovom selu, ja ne znam čije je to selo. A, budali. Just buzz wow, jesi ti normalan, ljudino. Ozbiljno, evo tamo, ajde Našli smo pokažem, tamo ajde krevet, pokažem, dođi vam. druže. Dođi vam, Ne, Kako ga neko budala. nije razbio do sad. idemo vamo smo mi prespavali, on je tamo kući, tako Znaš, si sve malo. će što smo te pripitomili, inače bi te ubili na licu mjesta jer smo gladni kao... Da, bukvalno. Vuci. What? What the fuck? Ja vi mene trulate, Šta šta? je ovo bilo? What the fuck? Ja vi mene trulate. Ja sam bio prošao pored ovoga, bukvalno, ovdje netko bio. Daj, sam ti rekao! Čekaj, možda ispod. Daj provjeri. To je troll, neko trolla, šta ime jebete bez kurca, kakav... Ne trebamo te vidio! Druže, kako je moguće nisi vidio ovo? Pa vidio sam i ja, ali to je neko, what? Al sam nas trojica je na server, what? Pa kažem ti. Ti ozbiljno govorim, bog te bio je neko. Ma daj ba, zajeb ti to, ne od tog diš Evo ljudino. ovdje smo mi prespavali, vidiš, ovo je ovdje kući. Evo sad ti pogledaj smo spavali. Ja bio slučajno po noći udo i uletim u lavu ovdje pa mi pušta sva izgorla, ali sam dobar. Ok, ja sam u ovom blacksmith našao 3 irona i iron leggings i 13. Nice. Hoćete vi, jel želite sa mnom da počnete preživljavanje? Što malo, hoćeš? Ja sam za. Ajde, može. Hoćeš nas usvojiti? Hoću, usvojio sam vas, idem. Ajmo uzeti drveta za početak, šta? Ok, Ili onaj seljak tamo? Evo ja ću To ovdje neki uzeti. gost, šta je ono? ok. Gdje mogu graditi, to je prvo pitanje. Pa nešto uzet ćemo malo drveta za početak, ha? Ja imam malo Što drveta, tako da idem Malo da drveta, nađem pa neki... Ajde, nije što udam ćemo malo stek. uzeti. Samo sekunda. Da napravim, ja ću napravit iron pickaxe, pošto za rude da idemo da majnamo i to sve. Širomao ima Diamond Sword dobio od Herobrina prošle. Herobrine daj. Ma daj ba, da se smirte sa tim Herobrineom, koji je vama, Mi ti bro? ozbiljno govorimo, je stvarno A bio daj Herobrine. ba, šta ti je ljudino A nek... šta A ako se dobro, sad ni mi ne pojavi bi tu kod vjerovali, tebe? realno. A Ni neće mi se ne bi pa. vjerovali. A šta ako se sad tu pojavi tačno pored tebe? Ma daj ba, šta je tebi?
Pa uzmi ti ja kažem. Previše ti igraš Minecraft u zadnje vrijeme, počeo stripat nešto, ja ti kažem, i ti i Jalen. Eto, nema veze Šino, malo vidit će kad ta... Dobro, nek on bude u pravu, vidjet ćemo. Pa daj baš, šta ti je ljudina, izađi van, vid malo nebo kak izgledaš. Pa ljudi ne znaš da on baca TNT-ove isto. Ma kakav I ti? ostavlja Nije to redstone, Baggy Mineplex, evo kiša je počela. Pa nije Baggy Mineplex, evo vidiš. Ej, ja sam naišao na neki kurac, tak da... Što znaš? Da Bog da te Herobrine upošli. Jeste vas dvojica ovo radili? Vjeruj mi. Ako naiđeš na njega, bolje bježi na kilometre. Gdje ste vas dvojica sad? Ja sam... Okej, gdje ste vas dvojica sad? Evo nas u šumu. Evo, sada ja hranim krmad. Znači, bukvalno. Trebaš jedan drveta za kući. Jesi ti te vode stavljao? Što stavljaš? Pa stavi. Nemoj me zabavati. Stavi se, ovo sam ja bio. Ej, ajde dođite sa mnom, ja sam nešto našao, ja mislim da se to vas dvojica gradili, tako da... Koji? Ima tamo nešto prema onoj šumi, ne znam ja. Ne reci 2 puta Igore. Ali, de ti me reci kakav Herobrine, šta vi pričate, ono sam ja vidio, ali to, Ozbiljno, rekli su i na mojem sajtu da se pojavljuje stalno sad u ovim novim verzijama, ne možeš malo udarati bok te. Sam te pustam, što prije. A daj ba, vi se tripate, vi niste normalno. Ma ljudi, no ne tripamo se ozbiljno, ti kažemo, ne mogu da vjerujem da toliko nam ne vjeruješ, čeči. Jesmo seljaci, jesmo seljaci, what the fuck, šta je ovo? Ali ja pojma, nisam bio, ali ovo je ko neki cave, ja mislim da ste, ovo ste vi radili, trolate vi mene, okej. Vam ima nešto... Stani Razane, nemoj ulaziti, nemoj ulaziti. Nemoj... Vam je neka 666 book, what? Nemoj ulaziti, bježi nazad, možda je to... Izlazi. Pusti mene, ja imam... 3 točkice vam piše. Vidim šta se ovdje dešava. Stan. Vama ima bone, hoćemo uzeti, treba nam bone meal, ono. Da, uzmi. Kakav je ovo sword? Daj, baci taj sword. Vidimo. Ma ne znaš se ti udara. 65 gold sword, what? What the fuck, vidi ovu! Herobrine pickaxe piše, what? Otvori ovaj chest, Razore. What the fuck? Ovaj vam chest otvori. Wow, Herobrine head. Ujeba ovak, jedno ga! Neko na serveru. Al neozbiljno, neko je kurac, ja sam se naišao, what the fuck? Nema nikog na server, koji vam je bio? Čekaj, vi ste počeli bježati zbog koji ste našli u česti, šta? Ne, vamo je bio Herobrine, čekaj. Vamo, ali nima ništa, vam bila je ona lampa jebena, kak se zove na ovoj verziji. Prismarine, kristal neki. What the fuck? Već smo ti rekli buhova poslije, nisam vjerovao. Ma daj ba, nema šanse, šta je tebi? A čekaj, što ova knjiga, što piše na njoj? To bi mene zajebavate, vidino šta je ovo? Ne, Bog te, pa i mi smo malo prije tek kućli vidjeli... Ja neću vam rad kuću, ja sam znam da neću vam rad kuću, idemo naći neki drugi biom, what the fuck? Ne, ovdje moraš, meni Herobrine ostavio poruku da ti moraš ovdje sagraditi kuću, inače... Ali ja sam dobio pickaxe, Herobrine pickaxe, efficiency 3 i dobio sam 666, 666 gold. Ajde, slušajte, ajde sačekamo ispred ove kuće noć, vidimo šta će se desiti. Ajde, zanima me baš. I čekaj, šta bi sad trebali, vamo čekat noć ili šta? Pa možda najbolje sačekamo noć, sad se najčešće pojavljuje. Ja mislim da je najbolje po noći jer je tada... A daj bave ljudne, vi se tripate, a da se majnac. Ajmo staviti postavke, pošto sam gledao da često postavke kad stavimo fog da uključimo kao magu i to stavimo fog distance 2 da se on pojavljuje tad najčešće. Distance 2, ali gdje je fog se uopće? Nemam pojma, imaš tu u postavkama neki fog da uključiš. Details, fog on. Ok, stavio sam fog i sad mi je magla i na 2 čanka sam stavio. What? Ja bježim. What the fuck? A da, vi mene... Vi mene trolate. Što? Promijenio si noć. What the fuck? Ale ne, gdje ćemo, Bješ tamo. Ej, ja imam i fish... Da vidim ko je taj Herobrine, sad se vraćam. Da vidim da li će mu... Nemoj. Efficiency 3 imam, ale ne učimo se ukopat u zemlju. Jesse. Možda je najbolje to da sakrijemo ispod negdje. Evo, kod njegove sam kuće nije tu, znači ne smije da dođe, znači da me se plaši. Evo vam ale nema. Aaaa! Jebote dan u pičku! Bježi, postaje. Nema blokova! Nema, ja sam... Tu. Ja imam obsidian. Pa kako ću ti pomoći, ja te ran kad nemam ništa. Nemoj me zabavat. Ne. Tu je kod mene. Ale ne.
ali ne. What? Mani Gdje si mrak, ti? ali ne mani mrak. Oh my god, kako intens. Šta? Ali neko na serveru uopće jebote. What the fuck? Ali nema nikog na server. Da, bukvalno nikog nema server, ljudi. Ja mislim da bi nama najbolje bilo da mi ovak negdje tu kuću napravimo za početak i to je to. Mislim i da Da završimo li uopšte epizodu. pametno na ovom seedu praviti Ovo je kuću? previše za mene, ja stvarno sam sto... A da, ide ozbiljno recite, ali vi mene trulate ili šta je jebote? Ne Ali trebamo, bi ne bio s smo tobom ozbiljni. čitavo vrijeme. Ja mislim da je najbolje u sljedećoj epizodi da vidimo kako će to kuća da se pravi i sve to. Aj, Jer je za ovu bože. epizodu stvarno bilo previše... Previše Za informacija, početak previše ćemo napraviti neki strahova. prostor razore, jer... Mislim da je to najbolje. Jel imaš ti krevete? Ali ne znači, vam ćemo napraviti malu kućicu i... brate, ne mogu Da, šta? Opet What the fuck jebote, Brate, uplašio on si me. ide za mnom non stop. A nema nikog na server, koji ti kurac? Ja idem po Irona, ako ima vama li neki cave? Ajmo imi s njim, pošto on ima dobar pickaxe. Možda imi s God. njim. Vam ima Ajmo, cave gdje neki ste, Gdje dubok. ste, nemojte me samo Možeš gostavljati. smo u cave neki dobro, ajde ti. Oh my god. Hoća staircase-a do pa možda i dajmo da A nađemo. može. Ok, ja sam vam našao cave jedan, evo vam ima Irona, tako da hoćemo uzeti coal i sve. Ajde uzmaj, sve idemo dobro. A mislim da Gdje, će... pazi, Ovo je veliki. gdje Širomao? Evo me. Ej, tam je onaj pumpkin jebeni. Nemoj mu udarat u baš. Širomao vrati se, Još jedan pumpkin, oh my god. Hoću- Opet bude neko tu. Te nemojte me zajebavat sad više, buh te. Da li ovo možda update o Halloweenu ili nešto tako? A nemam pojma, onak, Ko me udara čitavo vrijeme? može Pojma biti. nemam, brate. Vat, vam je još jedan. Ok, vam nema ništa osim vode koju ću ja za... Brate, da se nešto čudno dešava, neko nas udara. Da, bog te neko udara razine. What the fuck se čuje? Sve gromovi sam čuo sad. Jeste čuli ovo? Jesi ti čuo? Čuo sam sve, ali onak... Šta bi moglo to biti? Šta bi moglo biti ovo nije default 100%? A vi mene trollate Fuck, nekako. ljudi, dođite ovdje, provjerite ovo. Gdje si ti? Pogledaj kod atomska pala. Gdje si? A, ima ovdje izlaz. Šta je ovo? Oh my god. What? Naš dom, naš selo, sve u pičku materiju. Pa čekaj, ono što smo mi radili je... Čekaj, je to naša baza? Ja mislim... Čekaj, pa je! Da, jest, odavde Širomao došao malo prije. E, ajde, ja imam bolju ideju. Najbolje da mi odjebemo odavde i da puđemo negdje na normalno mjesto, ali pošto ovo je jebeno creepy. Da, bukvalno ono. Ništa, idemo.